Ćao, drugari. Evo, vraćamo se posle malo veće pauze. Sad krećemo s pravim i ozbiljnim klipovima. Današnja tema klipa je koja je vaša uzrečica? Ja ću sad nabrojati neke uzrečice, čisto da vidite da ih ima mnogo. Ovo ono. Daj, brate. Jebik. Znaš? Da, znam. Brate. I tako to. Strašno. Pa, vrh, brate. U stvari, čoveče, če. Bre. Bre. Kažem, ja bih naglasio. Ma tuga, brate, tuga. Mislim, ali, Bože, sačuvaj. Lele. Kuku. Ma jest. Tišina. Znači katastrofa. Mač. Ili jednostavno svaku rečenicu počinjete sa pa jao, brate. Mislite foru odete kod babi, tražite da vam daje kintu. I kažete, i ona kao, nemam, sine. I kao, ali baba. I ona stani, okrene se i kaže, ali baba i 40 razbojnika. A vaše psovke, prco te, kurac. Ima da te raskurcam. Ja te dohvatim, ni noge od tebe neće ostati. Ma jebi se bre. Čuje mama peder? Ja, molim te, čuti, nema te kugaću pod njićima. Jebi se mater. Svi su smrdljiva. A sad ono najgore što sam ikad čuo jeste da Bog da ti jebao ceo prvi red sa sahrane. Oh my god, lol. Dobar, dosta sad sa tim. Da se vratimo na Facebook. Znači, chat novi. Sranje. Ono, Google plus profil. Sranje. Ja sam vratio chat i ostavit ću vama kako da vratite ako hoćete stari chat na Facebooku. Ostavićem link dole, ali prvo što morate da uradite jeste da subscribe, subscore, subscription. Onda, delite. Prvo što morate da uradite, neću da sečem ovaj deo, nego nastavit ću ovako. Prvo što morate da uradite jeste da subscribe, subscore, subscription. Drugo, treće, četvrto. Četvrto. Jeste. Da širite moj klip po Face, ono, startite nekako četvrto. E, brate, vidi ovo i baciš mu klip, brate. Peto. Uđite u link i sve vam tamo piše, sad ću da vam pokažem. I mene nema više. I sad bi bacio freestyle, jer napolju je toplo, kao da u raj. Ja sam, brate, hodo, gledaj ovaj LM, ne mogu sada to. Opet bacam isti freestyle kao što sam onaj. Nema veze, brate, ništa se ne rimuje, ali nema veze. Gledajte sad ovo, evo to. Tu vam sve lepo piše. Pratite stari Facebook chat. Dalje neću vam pokazivati da ne bi ukrali nešto. Aha. Znači, to bi bilo to. Kako vratiti stari chat, tu vam je ostalo sve. Ko zna, zna, ko ne zna, naučit će, vrate. Ko zna, zna, ko ne zna, krašće i krašće. I to vam je to. Evo, sad me zovu na Skype. Decathlon, ne mogu da se javim. Želim da se zahvalim ovom dečku što mi je sad odradio intro. To je Milanko Saović. Brate, hvala ti puno. Da pozdravim Aleksandru Coa Nikolić. Znači, Coa, onaj što snima klipove, znate ga, videli ste. Onda, brate, Nikolu Jovanović, to je onaj, to je mladi reper. Tek je počalo, ono, dobar je, zove se, kucite na YouTube-u MC neki crtica, sad mi je sve jasno. U stvari, ostavit ću vam i taj link dole. Ostavit ću vam i moju grupu dole i u nju da uđete obavezno. Jer kad uđete u grupu, stalno kad izbacim novi klip, vama stigne u inbox, ne morate da tražite, ne morate ništa, ja lažem, vi kradete, to vam je to. Idemo dalje. Šta još mogu da vam kažem? Ništa, to bi bilo to, brate, za kraj ove jedna pesma. Ako hoćete i ovu pesmu, da naglasim, nalazi se dole, znači idete na show more. Tu ćete naći sve što sam malo pre rekao. Nastavljamo s pesmom. Yeah! Aha! Yeah!
To bi bilo to, to bi bilo bi to. Zapamtite na uzrečice i ostavite u komentar neku vašu uzrečicu, ostavite vaš predlog za novi klip, u stvari novi klip će biti sa Anicom, hejtujte, ljubomorišite, boli me Džafer, me boli, ima sve da se raskurcam. Znači, ja delim kredit sa Anicom, ko što je rekao Gastos, a ne vi, Gastos s Marijom, ja sa Anicom, a ne vi, tako da me zabole kiting i ima da vas raskurcam, da vas nema više. Ujebem ti, sjebao sam na zvuk sve vjerojatno. Ne već, šta smeješ ti sada? Pa znam, ajde smeji se. To je bilo to, ljudi, skenio sam se za ovaj klip, ne veze. Vidimo se, volio se i čujemo se, volio se, šone.